Kaže, analitika otpadne veliki broj gledalaca u prvih 30 sekundi. Trebaju nam hukovi, kaže Dule. Ne trebaju nam hukovi. Trebaju nam ljudi što ostanu i isprate, ovo nije kanal za zabavu. Da sam hteo gledanost, glupirao bi se i pravio skandale za široke narodne mase, što je politički korektan način da kažem debile. Ono što hoću je da skupim sposobne ljude na jednom mestu. Šta radim? Pravim firmu od 1.000.000 eura uživo. Ako vas interesuju detalji, gledajte epizodu 1. Kako? Modularni kontejneri, epizoda 2. Zašto i kada? Epizoda 200. Ja sam Sale Stefanović, dobrodošli u Sales. Često mi postavljate pitanja u komentarima kako da uradite nešto ili kako sam uradio nešto. Pošto mi može promaći neko od tih pitanja, pogotovo u starijim videima, u narednim danima ću napraviti poseban mail, vrlo brzo i web sajt, a možda i još neki vid komunikacije, da mi se ne bi dešavalo da nekog zapostavim grešku. Pošto vas još uvek ima malo, mogu da ispratim sve, ali kako broj raste i kako raste broj videa, desit će se sigurno da napravim grešku. Kad smo kod toga, like, zapratite kanal, lupite neki komentar za algoritam i zvonce ako hoćete da vam se javi kada ide nova epizoda. Uglavnom su sredom u 6. Što nas je više na jednom mestu sa temom koja nas interesuje, u ovom slučaju preduzetništvo, bolje je za ceo sistem i pojedinca, finansijski i društvo u celini. Mrzim, nažalost, naš mentalitet, neki komšiji crkne krava, neki komšiji krava bude, što kaže, živa i zdrava, preteći će neki litar mleka iza mene. A ja ovde učim od vas bar koliko i vi od mene. U to ime, odgovori na pitanja nisu apsolutno istina, niti ona postoji u menadžmentu, nismo matematičari, ništa nije zapisano u kamenu, nego baš naprotiv sve se stalno menja, što je onome ko je uspeo prokletstvo, šta god mu taj uspeh značio, a onome ko se tek penje na lestvici, jako dobra prilika. Nemojte mi zameriti što se obraćam stalno u muškom rodu, 94% pratilaca su muškarci, samo 6 žene, ali ima nešto još više poražavajuće, samo 0,3% pratilaca su uzrasta od 13 do 24 godine. Pa ja bi dušu đavolu prodao da sam imao pristup preduzetničkim kanalima kad sam bio tih godina. Jednostavno nisu postojali. Gradimo naciju poslušnih robova. George Bernard Shaw je rekao, razuman čovek prilagođava sebe svetu, dok nerazuman prilagođava svet sebi. Stoga, celokupan razvoj zavisi od nerazumnog čoveka. Ja ovo pravim zbog novih buntovnika, zbog nekog malog sebe koji to nije imao i poražavajuće mi je što će pre gledati neku ružičastu televiziju. Da se vratim. Odgovori su moja mišljenja i iskustva šta sam uradio. Ne mislim da sam najpametniji, nadam se da ova rečenica neće izazvati burnu reakciju kod moje žene, a svakako nisam najuspešniji. Radim sa ljudima koji su mnogo ispred mene po puno parametara, finansijski, iskustveno, po znanju, po kontaktima i tako dalje. Radio sam prošle godine Vojinu Starčeviću iz Polimarka kamionsku vagu, mislim da je to 3. po redu koju je radio. To je jedan izuzetan čovek koji nameće takve standarde u poslovanju da sam se na trenutak osetio kao dete pored njega. To je super za razvoj ako strpamo ego u džep. Ta fabrika ima 6 hektara, ali nije to ono što je impresivno, nego procesi koji tamo funkcionišu. Verujem da bi Japanci i Nemci imali da nauče svašta od njih, to jest od njega kao vođe, ali nije ni čudo što je to što jeste kad je takav. Pitam ga šta bi izdvojio kao najvažniju stvar u njegovom, ali i u opštem razvoju neke firme i odgovara mi upravljanje rizicima. I onda sledi oko pola sata objašnjavanja i mojih potpitanja šta sve misli po tome. Za 3 fakulteta ne bih naučio koliko na sastancima sa njim i ljudima kao što je on. Mogu da spomenem Miodraga Kostića i MK Komercu u pozitivnom kontekstu, preko 20 vaga su kupili od nas, ali sam siguran da će me brdo ljudi nakrpiti u komentarima zbog toga. Ali ajde još jedan primer za koji verovatno niko od vas ne zna, firma se zove Alebra iz Loznice je. Odlazim tamo na sastanak, dočekuje me jako prijatan mlad momak, mlađi od mene, istog imena kao ja, pitam čime se baviš, pitam da složim sliku u glavi koji model vage je najbolji za njega, kaže puževima. Pogledam hladnjaču, to je njenu veličinu, koliko je sve to veliko, pa opet njega, ajde nemoj me zezati, šta stvarno radiš? Kaže, stvarno radim puževe. Svi puževi sa Balkana se skupljaju i tamo izvoze uglavnom u Francusku i Italiju, ako sam dobro zapamtio.
Probao me kroz ceo proces i malo je reći da sam bio oduševljen sa koliko detalja, znanja i ljubavi prema tome pristupa. Ako može da se napravi imperija od puževa, može da se napravi od bilo čega. Pod uslovom da ste dovoljno dobri u tome čime se bavite. Odužih ovaj deo jako, dakle nisam ni blizu najbolji ni među onima koje znam, a kamoli onima koje ne znam, ali se trudim da rastem svaki dan i moji odgovori vama su subjektivna mišljenja i iskustva. Bolje mi je da vi pogrešite koristeći moje savete, pa da ja učim na tuđim greškama. Jedno od tih pitanja je bila bolja naplata potraživanja. Ovo je tema jednako dosadna koliko i važna. Prečesto nailazim na literaturu i vide najčešće sa zapada gde u tom materijalu autori objašnjavaju da ne samo da treba da naplatite odmah, nego da uzmete i unapred rate za x vremena ili to što ste već prodali. Hvala gospodine, hvala. Dođem ja kod čoveka i on kaže hoću tvoj proizvod, ali mi je tvoja konkurencija, to jest više njih, dala takve i takve uslove plaćanja. Ja da platim odmah ne mogu, moraš me sačekati za jedan deo, u mom poslu često bude do žetve, ako hoćeš da radimo. Onda ovaj guru sa ekrana objašnjava kako moram napraviti proizvod toliko unikatan da sam jedini ja koji može tako nešto da pruži na tržištu. Jeste, baš kamionska vaga je mnogo specijalna stvar i prestiža, niko je ne bi ni imao da ne mora. Ne donose novce, služi kao neophodni trošak u firmi. Ajde ti, gospodine guru, objasni kako da, recimo, od registracije kola i tehničkog pregleda napravimo nešto što nigde drugde nema. Nazove prosečni Srba koji nema sad para, jel može na čekove, ne može, hvala lepo, doviđenja, prijatno, ide dalje. Nije da on ne bi voleo, nego nema. Jašu mene moji kupci, jašem ja svoje dobavljače i sve tako u krug. Znači, imamo u slučaju ovog momka valutu od 30 dana koja je istekla. Možeš da imaš i ugovor imenicu, to jest treba da imaš i ugovor imenicu ako je ona moguća. U praksi mnoge firme neće da je daju, ako zahtevaš menicu nećemo da radimo sa vama i gotovo. I vi imate opciju da ne radite ili da ne prodate dovoljno taj mesec da pokrijete troškove ili da date robu, a da se nadate da će sve biti okej. Ono što ja radim je da proverim firmu sa kojom radim preko scoring.rs, postoji i Company Wall, APR radi isto, oni doduše deru sa cenama. APR prodaje podatke privatnim firmama koje sam naveo i još nekim. Sećam se da je baza koštala 50.000 eura pre nekih 10 godina, a onda oni prodaju to za članarinu nama od 150-200 eura. Elem, platim taj trošak, savet moj, podelite ga sa nekim od prijatelja, platim ga jer je sigurnije da unapred znam da je firma imala 10 blokade i 20 izvršenja, jer onda zahtevam 100% avans. Ako neće, slobodno neka rade s mojim konkurentom, neka njega unazade u grobare, baš me briga. Ovi podaci bi trebalo da budu javno dostupni, ali svi znate gde živimo. Koliko nam je zemlja plodna, toliko je poslovna pustinja. Sad, to je kad prodajem nešto jednom. Šta se dešava kad treba overu vage da im radim svake godine? Ili kada sam proizvodio nameštaj i prodavao ga salonima? Oni imaju neki dug, on izađe iz valute, ako ih tužiš, promenit će dobavljača. Pita taj momak, Veljko se zove, u komentarima, da li je okej da im ne dam sledeću robu ako ovu nisu platili. Ne da je okej, nego je apsolutno okej. Ako se ja trudim, to jest ja se trudim da ne budem oštar, ne mogu je mnogo lepši način od neću, ne mogu da isfinansiram, moraš mi platiti prethodno, molim te, jer nemam novaca da poručim drugu. Elem, pošto imamo oko 600 klijenata kojima održavam kamionske vage u Srbiji, ne računam ove iz izvoza, imam jednu osobu u firmi koja se bavi samo naplatom. Trenirana je da bude kao ljubazni pitbull. Dobar dan, izvinite, evo šef me pritiska, istekla vam je valuta, pa ako biste mogli da platite, ili treba nam za plate, PDV, dobavljače, i stvarno nam treba. Ako ne može da reši, da meni koga treba da nazovem, pa ja budem malo grublje. Mićo, zvali su te moji 10 puta, molim te, ispoštuj nas, pokvarit će ti se vaga kad tad, pa ćeš me zvati da te ubacimo za juče. Ako ni to ne pomogne, onda mora
opomena pred tužbu. Kome treba opomena da vam advokati ne bi uzimali novce, neka pošalje mail na vagaroffice@gmail.com, Dule stavi u opisi i na video. A to je prva stvar koju ću staviti na sajt da možete da skinete. Mislim da treba 8 radnih dana da prođe nakon što su primili poštu, obavezno poslati sa povratnicom jer je ona dokaz da su zaprimili. Ukoliko nema prigovora u tom roku, može da ide tužba. Većina i plati do tada. A ako dođe do tužbe, tu već morate angažovati advokata. Ja sa vagama imam tu sreću da sve prolazi kroz državne papire, ti žigovi se rade u kovnici novca i procedure su brutalne. Probalo je par firmi da me prevari, nisu se lepo proveli na sudu jer za sve postoji državna arhiva. Dešava se da firma propadne. U epizodi broj 4 sam pričao sa Danilom o vrstama preduzeća, a ako je DO možete da se oprostite od tog novca. Znači, možete da date samo ono što ste spremni da izgubite. Druga stvar, budite ažurni. Većina dugova prema drugom preduzeću zastareva posle 3 godine. Uopšte nisu u obavezi da vam išta isplate. Međutim, ako vam se to desi, često ni oni ne znaju da je istekao rok, pa pošaljite opomenu kao blef, desi se da prođe. Ako započnete proces, tajmer se resetuje, to je jako važno. Znači, posle 2 godine i 11 meseci pošaljete opomenu i onda nije isteklo te 3 godine. Kad smo kod zastarevanja, ako ste kao fizičko lice dužni komunalije, dug zastareva posle godinu dana, vi odete da platite, oni će da skidaju sa najstarijeg računa, bez obzira što je zastarelo. U stvari, Dula ubacio onaj video sa juga Srbije i Skupštine, da ne bude Sale rekao ovo ili ono, ovo je sve po zakonima naše države. Država kad hoće nešto da vam naplati, ako ste dužni 1000 dinara za vodu, po zakonu obligaciji, sada ima verodostojna isprava, račun je verodostojna isprava, on završi kod izvršitelja i izvršitelj u roku od mesec dana od 1000 dinara vam naplati 15.000 dinara. A kad taj isti zakon treba da bude na strani naroda, onda se, da kažem, neko u najmanju ruku pravi lud. Dugovi komunalije kao i dug za struju zastarevaju za godinu dana, po zakonu o obligacijama. Kad odete da platite na šalteru distribuciji, imate neki dug od 30.000 dinara, ako hoćete da uplatite 3.000 dinara, na šalteru će vam skinuti onaj račun koji je najdalje, znači iz 2018. iz 2019. u stvari naplatit će vam ono što je zastarelo. Zbog toga pozivam građane, ako imaju dug za električnu energiju, da plate samo onaj dug koji je do godinu dana. Znači da ne plaćaju dug koji je preko godinu dana. Zato što se na šalteru distribuciju prave ludi, skidaju, oni nemaju pravo da... Ja vas molim samo, ako mogu da vam sugerišem, da sa ove govornice ne pozivate građane da krše propise ove države. Ja ne pozivam da krše. I pozivate ih na građansku neposlušnost. Ja vas zaista molim. Ja pozivam da koriste zakon o obligacijama. Samo momena, to možete na svojim konferencijama za štampu. Zvanično sa naše govornice da pozivate građane na građansku neposlušnost zaista je neprimereno. A vi kako? Znači kad plaćate račune za struju, uzmete uplatnicu iz pošte i napišete svrha uplate, račun broj taj i taj za mesec septembar 2024. Ne dozvolite da vam naplaćuju one dugove koji su zastareli. Hvala. Da se vratimo na naplatu vaših dugovanja. U ovoj temi nema ništa seksi, ništa epohalno. Ja koristim onu narodnu udri konja koji vuče. Ako sam dosadniji bio od nekog drugog, prvo će mene rešiti, to je jednostavno u ljudskoj prirodi. Trudim se da ne budem neprijatan, iako tema jeste. Sve dok može, ako ne može, idemo na sud. Daću vam i kontakt mog advokata, jedan je od najboljih u državi, kada treba pretvori se bukvalno u oždaju. Odličan mi je prijatelj i slobodno mogu reći i mentor. Ime mu je Laslo Dubajić, a mail je dubix@mts.rs, Dule stavi na ekran i opis videa. Ako ste u problemu i ako postoji šansa da se reši, on će ga rešiti. Svedočio sam tome puno puta na ličnom primjeru i na primjeru drugih. Neke firme sa kojima radim imaju automatski sistem slanja obaveštenja da je dug dospeo na naplatu, bilo na mail ili SMS-om. To je mnogo dobra stvar, ali verovatno i košta. Pre nego što zaratim sa nekim oko duga, probam da rešim preko kompenzacije ako je moguće. Možete napraviti sporazum o priznanju duga sa planom otplate, to je mnogo jača stvar nego sama faktura. Kupac je dobio dodatni rok, faktički ste mu učinili uslugu, a vi se dodatno zaštitili, to je win-win situacija za oboje.
Ukoliko je dug u valuti, a vama je hitno, trebaju vam novci, postoji faktoring, firme koje otkupe dug, jako je važno napomenuti naplativ dug, ne ono sa čim imate problema, isplate vam odmah, a oni čekaju naplatu. Mislim da košta oko 3%, ali verujem da to zavisi od puno faktora, nemojte me držati za reč što se tiče cifre, to je procenta. Ružna i teška, ali važna tema poslovno, mnoge su nenaplaćena potraživanja sahranila, bukvalno. Gde drugi vide problem, menadžer vidi priliku, neko od vas može napraviti agenciju za naplatu potraživanja, treba vam telefon i računar, a verovatno svi imate. Meni ne treba jedan čovek sa svim klijentima koje imam, ona efikasno radi par sati dnevno, radije bih platio nekoga part-time kao knjigovodstvena agencija samo za naplatu. Ko hoće da počne, ovde mu treba gotovo samo trud. Ovo je savršeno za vas što me pitate šta da počnem sa 3 do 5 hiljada evra. Ne treba vam ni toliko. Javite se Danilu iz epizode 4 da vam otvori firmu. Javite se advokatu Laslu iz ove epizode, dogovorite neki procenat za svakog klijenta kojemu dovedete. Za vas koji imate puno para viška, ulažete recimo u S&P 500 ili nešto slično, prosečan godišnji prinos je 9%, sa faktoringom je 3 u 2 meseca u proseku. To je na godišnjem nivou duplo. Doduše, zahteva i neki rad, ali kad zaračunate inflaciju i stvarni prinos na S&P 500 ostane jako malo. Ako ste recimo programer, napravite program za automatsko slanje obaveštenja da je istekla valuta, dajte ga ljudima besplatno na neko vreme kao free trial verziju. Kada uvide vrednost, naplaćujte mesečnu članarinu. Ako niste programer, nađite partnera koji jeste, vi radite komercijalu. Gde god možete, problem zamenite sa prilika. Replace the word problem with the word opportunity in all your thoughts. Vidimo se do sledećeg gledanja. Ćao.